Za vreme vaskršnjih i prvomajskih praznika zdravstvene ustanove imaće korigovano radno vreme. Apoteka u Čajetini radit će od sutra pa do završetka praznika svakog dana u vremenu od 8 do 14 časova. Na Zlatiboru će apoteka centar raditi sve dane praznika od 9 do 20 časova, dok apoteka u ambulanti neće raditi. Što se tiče uskršnjih praznika, hitna služba radi 24 sata, to su petak, subota, nedelja, ponedeljak i utorak. Zlatiborska ambulanta radi, imaće pedijatar i lekar opšte medicine svakog dana prvu smenu. Za praznike pošta neće raditi, samo će u subotu 30. aprila u vremenu od 8 do 15 časova dežurati pošta na Zlatiboru i pošta 1 u Užicu.